U sali kulturno-obrazovnog centra učenici dramske sekcije iz osnovne škole Branko Radičević u Šidu izveli su za predškolce pozorišni komad Kako su nastale ružne reči po tekstu Duška Radovića. Dobro je baš bilo. Šta ti se najviše dopalo? Pa svi ove glumci. Jesi naučila nešto iz ove predstave? Pa da. A šta to? Pa naučila sam sve haljine, perike, to sve lepo. I ružne reči su grozne i ne smije da se govore. Svi glumci. Lepo je bilo. Dramska sekcija se redovno održava u osnovnoj školi u okviru nastave, a vodi je profesorica srpskog jezika Mirjana Prodić. Ovu predstavu glumci su izveli za dan škole, a ona sada ima već svoju publiku. Kako su postale ružne reči? Pa to je ono sa čim se suočavamo u današnje vreme. Bilo bi lepo da ih sa više strana bombardujemo lepim rečima, a ne ružnim, i treba ih potaknuti na razmišljanje u ranom tom periodu, da razmišljaju o tome šta je to lepo reći, šta nije lepo reći i šta se jednima, a šta drugima postiže. Istu predstavu članovi dramske sekcije izveli su u osnovnoj školi Sremski front za učenike od 1. do 6. razreda ove škole. Nije novost uopšte da mi sarađujemo sa predškolskom ustanovom, zapravo sa svim obrazovnim institucijama u opštini, ali evo ovo nam je sad prosto jedna uvertira u upisu 1. razred, da vidimo naše predškolce, buduće naše đake, da im se predstavimo, da se negde prepoznamo. A što se tiče Sremskog fronta, ta saradnja je zapravo obostrana. Cilj ovog događaja je upoznavanje sa budućim đacima i međusobno druženje učenika osnovne škole Branko Radičević i Sremski front.